Za odlaganje pojedinih poslova, gospodine Đorđeviću, mnogi su kao opravdanje tražili nedostatak para. Da bi se brojni poslovi, pa čak i poslovi na neki način od kapitalne vrednosti uradili, za vas novac nije bio problem. Zahvaljujući prekograničnoj saradnji, zahvaljujući IPA programu i pre svega vašem angažovanju, vi ste sjajno iskoristili priliku da se novac obezbedi i brojna infrastruktura, sportska infrastruktura, ali ne samo to, uradi za dobrobit svih nas koji živimo ovde u Pirotu. Pa evo prilike, pre nego porazgovaramo malo o tome o čemu sada razmišljate, o daljim planovima i projektima, da podsjetimo šta je sve to do sada urađeno. Pa jeste, pre svega da kažem da smo mi u Sport centru jedan dobar tim, da je to zasluga jednog timskog rada, nije samo moja. I mi smo svake godine po jedan objekat kapitalni darivali građana Pirota. Nisu samo IPA programi, mi smo napali naša ministarstva kada je bilo para. Pa sada imate jedno gradsko skijalište nadomak Pirota, koje je sredstvom isto ministarstva tada regionalnog razvoja napravljeno, znači jedno skijalište moderno sa topovima, sa najmodernijim žičarom, gde pirotska djeca besplatno uče da skije. Mi namerno potenciramo tu priču jer imamo puno napada zašto toliko sportske infrastrukture. Normalno zato što mi forsiramo te besplatne programe i to je pre svega za pirotsku djecu, jer nijedno djete ne u Pirotu, nijedno, ali 90% djece danas u ovoj krizi nema para da ode na kopalnik, da plati instruktora skijenja, žičaru, to je sve preskupo. Sad ovde nadomak Pirota imamo gradsko skijalište, a iz IPA projekta, kad već smo počeli sa zimskim sportovima, što je bilo nezamislivo do pre 10 godina, imamo sada i klizalište. Znači, sada pirotska djeca, namerno potenciram tu priču, ponovo, besplatno imaju da koriste i gradsko skijalište i gradsko klizalište, što nekad nisu mogli ni da sanjaju. Ajde da sad krenemo na ove letnje i otvorene objekte, nalazimo se na omladinskom stadionu, znate kakav je bio ranije, ruina. A ovde je nastao pirotski sport, ovde je nastala pirotska košarka, rukomet. Sada ovo najpopularnije mesto u gradu. Tu su koncerti uveče, košarkaški teren je puno, svi tereni su puni, dolaze preko 1000 dece dnevno. Znači, ona priča kada kažu svi da odvojimo dece od kafića, od poroka, to je lako reći, ali kako ih odvojiti? Pa napravite im dobru infrastrukturu i napravite dobre programe. Mi smo zato na Ministarstvu sporta, kada je bio onaj sajam sporta, bili proglašeni za najboljom opštinom. Ja kažem, hvala im, Ministarstvo sporta stvarno nije bilo politike, iako znamo da je drugčija vlast na državnom nivou i oni su stvarno odabrali nas kao jedan primjer bez konkurencije. Bili su prvo tri najbolja grada, to su Pirot, Vršac i Zrenjanin, i onda smo mi samo bili proglašeni da najbolje rukovodimo sportom u Srbiji. Ja sam tada i održao predavanje kako mi to radimo, i vjerujte mi, dan danas zovu svi predsednici sportskih saveza, sport centara, da dođe vamo i da otprilike pripišu kako mi to radimo. Stali smo kod omladinskog stadiona, onda smo napravili terene sa veštačkom travom, jedno je finansirala Norveška ambasada, jedno je iz IPA programa. Tako da, kažem, tu infrastrukturu mi smo prepoznali jedini u Srbiji, moram kažem, put kako doći do tih sredstava, u državi nema para. Mi već radimo drugi program i sportski centar je nosioc programa za 1 000 000 evra. Znači, ja sam kao koordinator dva projekta, imam potpis otprilike za projekte 1 000 000 evra, to je zajednički sa bugarskom stranom. Čim ste ušli kod nas u kancelariju, vidite da je trenutno natpis koji moramo da stavimo, to je zadnji projekat koji je završen, to je izgradnja mini pitch terena u Prčevcu. I tu ću malo se zaustavim, bilo je polemike zašto tamo. Naprimjer, to je teren koji najbolje održavaju sami meštani. Moram da pohvalim sve tamo meštane koji živi svu djecu. Okolo mi smo se plašali, pošto tu ima izgrada solidarnost i sve. Međutim, stvarno svaka čast toj djeci, svaka čast svim tim ljudima tamo odlično održavaju. To je jedan od najboljih terena u gradu. Tako da smo evo sa tim sredstvima započeli i završili sve te, znači, dva poziva prekogranične saradnje. Vrlo uspešno i dobili smo veliki broj poena, naučili smo se da sami apliciramo za projekte i mislim da ćemo sada ove projekte, zbog ovih dva dobro sprovedenih projekta, proći vrlo dobro, skoro sam siguran da ćemo dobiti i sledeće projekte koje pišemo. Nedavno na jednom sastanku u Beogradu, kada su vas prozvali onako u šali, ali zapravo to je jedna istina, kaže, dolazi nam rekorder po broju projekata koji su realizovani. Pa to Piroćanci ne znaju i mi se malo hvalimo. Mi prosto ne postižemo u glavu ni da se obraćamo mnogo medijima.
I kada vas neko pohvali sa strane, to je, kažem, mnogo bolje. Meni su sad Uroš Mjelković i karatisti bili na jednom skupu u Studentskom gradu. Vanja Udovičić je držao predavanje svim sportskim savezima. Svi su tražili ministarstva sporta pare. Vanja Udovičić, ja nije znao da Pirotjanci sedao po ulici, rekao je, ljudi, dosta više, ugledajte se na ljudi iz Pirota, oni znaju kako posao, pitajte njih kako se nabavaju pare. I mi smo, kažem, pioniri u tome. I još jednom kažem, mnogo je bolje kada se neko drugi hvali sa strane. Ovde u Pirotu, samo znate kakva je priča bila oko zatvorenog bazena. Evo i tu da kažem, cela priča i sve oko zatvorenog bazena će prestati kada Pirotjanci vode decu sa Rančevima kako idu besplatno na školu plivanja, jer mi smo pre svega zatvoreni bazen pravili zato što 70-80% dece ne znaju da plivaju. A sve ove koji su opozicije bazena, podsjetio bi da smo mi, i to je i pozicija, ne znam, mi smo zaboravili, da pre 3 godine na Božićnoj školi sportova 4000 dece je anketirano i njihovi roditelji. 95% roditelja se izjasnilo da je potrebno zatvoreni bazen, ali njima i to besplatno. Znači, kroz nastavu fizičkog vaspitanja će krenuti nastava plivanja kroz sam sistem obrazovanja škola, mi smo sa njima imali jedan sastanak, zato će bazen ispuniti svoju glavnu funkciju, zato što će deca u okviru nastave fizičkog dolaziti i obučavati se plivanju, krenut ćemo sa drugim i prvim razredima, tako da će svaka sledeća godina biti otprilike, to je 100% neka sistematizovano ćemo krenuti sa njima, tako da 10-15 generacija kad već obuhvatimo, verujte mi, neće biti više ne plivača. I onda bazen pokazuje kompletno zašto je, kažem, mi tu zatvaramo našu priču, to je zbog pirotske dece. Ta priča od 100 miliona budžeta, to je nerealna priča. Mi smo napravili sistem da od sopstvenih prihoda koje sakupimo od Tiga Tajersa, od sindikata bolnica, od prodaje karata, koja će biti simbolična, ali Tiga Tajers je tu najbitniji, da ćemo otprilike plaćati ove službe koje rade, to su spasioci, doktor, čišćenje, a da će opština plaćati grejanje, struju, vodu, što i plaća svim školama. Znači, mi pre svega smo zatvoreni bazen koji je stvarno jedan kapitalni objekat, smo pravili pre svega za pirotsku decu i taj bazen će biti svima dostupan i kažem, bit će za 20-ak dana kada svi Pirotjanci vide kako im deca sa Rančem idu prema bazenu, idu na besplatnu obuku plivanja, mislim da će svi biti zadovoljni. Naravno, nevernih doma ima svuda. Evo, ja samo da kažem, ne bih da vi lepo govorite, da se ne hvalite, ovde se vredno radi sa svojim timom, ali samo da, eto, sa svoje strane dajem sebi slobodu da to kažem, do nedavno mnogi nisu sanjali da će imati sportsku halu, sada hala K, tog gabarita, te veličine, bili smo zadovoljni onom balom halom i koju smo takođe sanjali, a sada već sportska infrastruktura u Pirotu zaista se možemo hvaliti. No dobro, ono što je pred vama sada, verujem da ne stojite, da ne čekate, da radite i da samo vrebate priliku kad se projekat naravno može da i da se aplicira za nova sredstva. Ja bih samo po nove reči čeka Dragan Nikolić, direktora bivšeg Tigra, koji je doveo Tiga Tajersa u Mišelinu u Pirotu i on uvek kaže da ja učim od njega da je pre svega timski rad. I uvijek je timski rad. Znači, nemate uopšte uspeha kada jedan čovjek radi. Ja moram da kažem, od upravnog odbora, gde je meni dr. Nenad Zdravković, koji je predsednik upravnog odbora i retko se čuje za njega, do svih mojih saradnika, mi smo najmanje po broju radnika, najmanje ustanova u Srbiji, to moram da kažem, najmanji sportski centar sa toliko objekata. Imamo najmanji broj zaposlenih, svuda su, znači, dvocifrene, velike cifre. Sada kada smo radili to i kada smo slavili Rade Srbije, mi smo stvarno najmanji sport centar po broju radnika, a najoptimalniji po broju projekata. Rekao sam, to je sve timski rad. Ovde je jedna mala direkcija trenutno za izgradnju u jedno odelenje. Radimo glavne projekte. Mi smo prepoznali jedan problem koji je pravi mali gradski problem, to su da biciklisti trenutno, a i ja i vi, puno ljudi i ljudi koji su radili glavni projekat rekli su da 40% saobraćaja u letnjem periodu je biciklističkog saobraćaja, naročito u ovim špicevima kada odlaze ljudi i odlaze sa posla, i prepoznali smo jedan pravi gradski problem. Znači, gradski problem o kojima treba da priča i pozicija i opozicija su biciklističke staze u Pirotu. Ne treba nama visoke politike, znamo kada izađemo biciklom da se provezemo od tačke do posla, na primjer od supermarketa Tigrovog do Tiga Tajersa, da je prvo nebezbedno. Mi smo tim projektom, to je prva faza,
moram da kažem da hvala Bogu najzad da uz pomoć Slobodana Rančića potrčka popularno koji nama bio u timu, kažem taj timski rad je bitno, da smo završili glavni projekat biciklistička staza je gotov. Vrednost celog projekta, mi smo finansirali projektnu dokumentaciju, je negde 200.000 dinara. Vrednost radova koja treba da se uradi je oko 4 miliona dinara, tu već pregovaramo sa Tigatarosom da on preuzme tu obavezu. I Piroćancice će, mislim, za mesec, dva već kada mi sprovedemo sve javne nabavke, ko će biti realizator tog programa da uradi ceo projekat, radi se o obeležavanju, bukvalno da se oboje biciklističke staze, da se postave znakovi, bit će negde za mesec, dva, gotov ceo biciklistički projekat, tako da će pirotski biciklisti nazad ići pre svega bezbedno kroz Pirot, da se ne plaša da ih ne udari neko auto kad neko otvara vrata. Drugo, reći će se veliki problem, što sve zapadne zemlje već postoje, to je ekološki problem, da ne idemo automobilima. Pirot je nekad bio grad biciklista. Sada imate jednu šašenu situaciju da imate prevelik broj automobila, kada svi kukuju da nemaju para, svi se voze automobilima. Znači, mi hoćemo da promenimo taj odnos i mislim da ćemo, kada završimo ovu prvu fazu, već izjednačiti tu negde bicikle i automobile, a kada završimo drugu fazu, koja će biti gotova ceo projekat, gde će biciklisti zavladati gradom, što je normalno, neće se nebezbedno kretati, bit će štednja energije, čuvat će se ekologija, a i ono što pričaju pre svega Holanđani, na biciklima smo svi isti, to je ta socijalna komponenta. Nema besnih automobila, nema te razlike klasne, nego smo na biciklima svi isti i to je jedna generalno dobra priča. Ja ću sad otkrijem neke male detalje, znači ono što su biciklisti kažnjavali sa obraćajci, najviše prekršenih prijava ima biciklista je kada idu kroz jednosmjernu ulicu. Sada će jednosmjerne ulice postati dvosmjerne za bicikliste, preko Dragoševa bivša gde je bio trg, tu ćemo dozvoliti saobraćaj, tako da ćemo već umrežiti veliki deo ulica, parking mesta će se brisati, ne veliki broj, negde 30-ak parking mesta. Slobodan Rančić, mogu da kažem da odradio isto iz opštine, vrlo jedan veliki, dobar posao. Aleksa, takozvani potrčko, nam je mnogo pomogao. Sada ćemo taj glavni projekat još malo gledati, da vidimo šta je to, ali mislim da je to i da ćemo narednih mesec, dva, najzad Pirot, ono što je nekada bio, vraćamo se tom biciklističkom gradu. Drugi veliki projekat koji ćemo kandidovati preko granične u saradnji je projekat koji je potreban po meni. Imamo kompletnu sportsku infrastrukturu, to je projekat atletske staze na gradskom stadionu. Glavni projekat je pri kraju, sledi prevođenje, traženje partnera. Mi 7. do 9. septembra idemo na forumu u bugarskom gradu u Vršecu, tako da se nadam da ćemo do kraja novembra završiti kompletnu dokumentaciju što se tiče tog projekta. I Atletski klub Pirot i svi pirotske škole imaće još jedan dobar sadržaj, a pre svega za onu školsku olimpijadu koju planiramo za neku godinu radimo, bez atletske staze ne može. Tamo ćemo završiti i postaćemo, kažem, jedan grad koji slobodno može da organizuje sportsku olimpijadu. Vrednost projekta? Vrednost projekta će biti negde oko 250.000 evra. Što se naše strane, znate da je sada 600.000 evra ukupno po projektu, tako da ćemo se uklopiti u tu cifru.